U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braći i sestre, evo nas sabrani opet iznova, kao i svake nedelje, da proslavimo vaskrsenje Hristovo, da se radujemo tajni praznoga groba, da čujemo reči spasonosnog evanđelja koje nam je dato, da nam bude putokaz kako kroz život svoj da hodimo, da sačuvamo bogolikost u sebi, da ostavimo barem malo lika koji će biti prepoznat od strane Gospoda kada budemo stali pred njim. Danas, 25. nedelju pod rukovima, uvek se čita jedno od najlepših možda evanđelja i najjednostavnijih za razumevanje kako treba proživeti svoj život u Hristu. Evanđelje o dobrom Samarijaninu je ključ koji vodi direktno u život večni. Onaj ko nauči ove dve zapovesti da sprovodi u svom srcu, nema nikakvog razloga da iole sumnja da li će njegov život biti valjan i da li će uspeti da uđe u Carstvo nebesko sa svima svetima pre nas. Kada čujemo te reči, znamo da naše srce mora uvek da stremi Bogu, da ga se sećamo svakog Božijeg dana. Ne samo kada ustanemo ili kad ležemo, kada čitamo neko pravilo molitveno, nego i u toku dana, kada nas bombarduju zastrašujućim vestima, da vidimo da li naše preperi srce sa bolom kada čuje da stradaju deca negde u Palestini, Ukrajini, na Kosovu, bilo gde. Znači, da ne gledamo našu zemlju i naš narod, nego da vidimo stradanje čoveka. Ko je bližnji naš, Hristos nam jednostavno objašnjava. To je svaki ubogi koji prođe, koga vidimo, koga čujemo da uzdiše. Ne mora uvek da bude čovek raslabljen u ranama i da leži pored puta da bi zaslužio našu pomoć. Možda je nekada dovoljno da čujemo brata koji uzdiše teško i samo da ga pitamo kako si, brate, šta je s tobom? A on da svoju muku istrese svu pred nas. Da ispriča nam samo šta je to zbog čega uzdiše i da mu ponesemo deo bremena njegov. Kako možemo još da prepoznamo bližnje? Na svaki način da naše srce stremi uvek onome koji je nemoćan i raslabljen. Imamo ovde istinski zajednicu koja je vrlo jaka. Tu ste svake nedelje, zajedno se molimo, zajedno prinosimo žrtvu, pričešćujemo se. A koliko nas istinski kada izađe iz crkve i ode u domove svoje, gleda pažljivo sveto po sebi, da li kod njega u kraju ili u komšiluku ima neki stariji čovek ili žena da žive sami, da ih obiđe, da obiđe bolesnika, da ih se seti makar u molitvama ako mu nisu blizu. U Kalabriji, u Italiji, blizu Sicilije, ima jedan manastir gde je bila naša jedna monahinja i pre 15 godina, kad je prvi put dolazila u Srbiju posle obnavljanja tog manastira, inače je manastir vlasništvo pod jurisdikcijom Vaseljenske patrijaršije i dugo je bio zapusteo, niko nije hteo tamo da živi, ona je odlučila i otišla tamo da živi. Upoznavši se sa narodom, pričavši sa njima, shvatila je posle nekoliko meseci da oni, recimo, nemaju post kao mi, da drže sredu, petak, sva 4 posta, vrlo malo posta. Kod Latina se to nikad nije primio. Ali je vidjela da, recimo, u njihovim domovima utorkom veče i četvrtkom veče spremaju hranu, kolače, razne oblike nekih ponuda i onda sredom i petkom odlaze u bolnice, odlaze u
zatvore da obiđu zarobljenike, odlaze tamo gde su siromašni da im odnesu hranu, gde ima dece male, odeću, pa se čovjek zapita da li mi negde u tom postu naše možda grešimo. Mi držimo post vrlo ozbiljno. Znam ljude koji nema teorije da bi nešto u svom životu učinili da bi prekršili zapovesti i to traje decenije. Znam ih dobro, drže se strogo zakonu. Ali koliko je istinski srce naše stremi da taj naš podvig ne bude moj lični, tu negde, samo tu u okviru tog zakona. Jevreji su držali se iz zakona vrlo ozbiljno, fariseji, književnici. Niko od njih nije bio neko koji je kršio zakon. Ne, oni su samo hteli da ispune to i da se spasu. Ali kod Boga nema matematike, nema sabiranja 2 i 2, pa je sad 4, pa ću ja sad, ako sam ovo odavde do ovde uradio tako, ja sam se spasio. Neko od Boga može da se spase na razne načine, da se raslavljeni pomogne i onda da bude prepoznat, jer sam prepoznao i Hrista u raslavljenom bratu. Kada kad budemo stali pred njega, ne dao Bog da čujemo, ne poznajem te, brate, jer me nisi primio kad sam ti dolazio i kad sam kucao na tvoja vrata, kad sam tražio nešto od tebe u liku nekoga koji je bio raslavljen. Vrlo pažljivo treba bditi nad svojim srcem. U ovom vremenu koje dolazi mi ćemo svedočiti Gospoda ne samo ovako na sabranju, nego kad izađemo odavde, kad odemo u ovaj grad, svaki naš deo života mora biti svedočenje Hrista vaskrsloga. Da u ovim vremenima kada nas bombarduju strahom, da vide naš mir, kada je otuđenje čoveka od čoveka maltene prešlo u nešto potpuno normalno, da vide da smo mi drugačiji, da mi bdimo jedni na drugi. Ne samo mi u ovoj zajednici jedni na drugi, nego nad svakim raslavljenim bratom, sestrom koji nas okružuju. Da pružimo koliko možemo. Ako ne možemo ništa materijalno, ako ne možemo ništa vidljivo, ono barem da ga se setimo u molitvi. To možemo. To ne može niko da nam pomoći. To možemo čak i ako ne budemo mogli da ustanemo iz postelja naše. Da se pomolimo i za nekoga ko je i neverujući, ko je u bolovima, ko je u nekoj patnji, na bilo koji način. Neka bi Bog dao, danas je dan kada proslavljamo Svetog Jovana Zlatousta. Mnogo je teško besediti kada proslavljamo takve svetitelje i Božje ugodnike kao što je on. Ali ovo sam morao da izmucam koliko je, ne samo koliko je reda, nego eto da kažemo neku reč na ovo evanđelje koje smo slušali. Sreća pa je bilo ovo evanđelje na koje je lako besediti. Neka bi molitve Svetog Jovana Zlatoustog ukrepile svakog od nas, da pažljivo oči naše gledaju svet oko sebe, da pažljivo gledaju lica svih ljudi koji nas okružuju, a onda da istinski, kao verujući ljudi, ponesemo i njihova bremena koliko je to u našoj moći. Neka bi Bog dao da do kraja svojeg života ostanemo verni Hristu i njegovom putu koji vodi isključivo tamo gde smo krenuli, a to je